odlična fudbalska predstava je viđena u Inđiji, fudbalski spektakl pred oko 4000 gledalaca i na kraju podela bodova. Poveli su domaći u 35. minutu. Vezista Inđije Purtić šalje idealnu loptu pred gol crveno-belih, a Krasiću nije bilo teško da savlada golmana Borjana. I to je 1-0. U drugom delu gosti igraju ofanzivnije, ali golman Preković je pravio bravure na golu Inđije. Na kraju u 75. minutu 1-1, strelac Ben, i to je bio i konačan rezultat. Podela bodova u Inđiji. SDS je imala inicijativu 90 minuta. Mi smo morali da igramo ovako kako smo igrali jer smo znali da nam je to takva šansa. Iskoristili smo svoju jednu od nekih prilika. Pokušali smo da onda sačuvamo vod, međutim vrlo je bilo teško. U svakom slučaju zadovoljni smo. Ovo je jedna inicijalna kapisla za nas i mislim da treba da na ovako nastavimo. Šef stručnog štaba gostiju iz Beograda je zadovoljan prikazanom igrom svojih izabranika i nema šta da im zameri. Tvrda, jaka, fizička, mnogo faulova, mnogo žutih kartona. Imali smo 3-4 šanse drugo poluvreme, izjednačili smo. Rekao sam i posle utakmice, stvarno drugo poluvreme, kakav je bio pristup, tako treba da bude stalno. Fudbaleri Inđije u narednom kolu gostuju u Nišu, ekipi Radničkog, dok Crvena zvezda igra dvečiti derbi protiv ekipe Partizana.